Želiš parfem koji košta 30 evra, a da miriše kao parfem od čak 300 evra. Iz naslova vidiš o kom parfemu se radi, ali pogledaj klip do kraja da bi saznao stvarno kakav je ovaj parfem i da li je toliko dobar za 30 evra. Idemo! Ćao gazmoci moji, dobrodošli u novi video i dobrodošli konačno u novi video posle nekih desetak dana. Ja se vama od srca izvinjavam jer mi je nenormalni haos na poslu. Znate, svake godine do avgustu najmanje izbacujem klipova, tako da, ono, zbog posla, zbog nekih svojih privatnih obaveza, nisam uspio da snimim ništa bukvalno, ali evo, krećemo, polako se zahuktavamo, tako da, danas, kao što vidite iz naslova, pričamo o parfemu od kuće Afnan, Arapi, naravno, koji košta nekih 30-35 evre, parfem se zove Turati Blue, koji je direktan klon skupljeg Bulgari Tiger parfema, koji sam rekao da je možda najbolji sveži citrusni letnji parfem na svetu. A pre samog klipa ostavite mi like, subscribe, zapratite me na Instagramu i TikToku i napišite mi u komentarima da li ste vi probali nekad ovaj parfem i kako se vama sviđa, da li volite generalno da date parfem za ono top brand, top priču ili volite ove klonove. Ja neke klonove stvarno volim, za neke nisam pristalica, ali me baš zanima vaše mišljenje. I od 3. septembra kreće serijal Nek miriše Srbija, 4. sezona. Ajmo na ovaj parfem prvo. Znate da sam pričao o dosta klonova, klonovima parfema, ovih poznatih svjetskih brendova, mnogo pre svih, čak negdje i pre nekih stranih youtubera. I onda se ispostavilo sve što sam ja tada, to nazovite hajpovo i sve to, i pričao negdje realno da neki parfemi traju 5-6 sati, a ne 15, da niko nije imao zamerke na te parfeme i na takvu recenziju, jer je to bilo iskreno, u smislu znate šta će da očekujete za te pare. Evo ga parfem kuće Afnan, parfem se zove Turati Blue, parfem koji bocom ne podsjeća na ovaj parfem ovdje, po meni ovo pošteno za 300 klasa dalje od ovog parfema, ali košta 10 puta više, nažalost, tako da ljudi koji žele da mirišu na ovu priču, oni žele da daju oko 300 evra, apsolutno podržavam da daju 30 evra. I iskreno, ovo je jedan od stvarno boljih klonova Bulgari Tigera. Čitao sam i čuo sam da ima dosta parfema koji su ovog tipa da su klon Bulgari Tigera, ali nisam stigao da ih testiram. Ovaj je testiran na maks, isprobao sam ga i po vrućinama i po ono kada je par puta pala kiša, stvarno mnogo dobro radi i mnogo je top priča i po meni stvarno negde razmišljam kad se negde mirisno, jer mnogo ljudi samo kontuju priču o tom mirisno i šta im se prvo svidi, retko ko je ludak kao mi, pa da se tu sad steklo neko iskustvo mirisanja 1000 parfema. Ljudi koji su ono lajci u tom ili neki početnici, njima to sad toliko i ne pravi neku bitnu razliku. Niti je iko primetio kada sam nosio ovaj parfem umjesto ovog, svi su mislili da nosim ovaj parfem. Eto, toliko da znate koliko je dobro skinut, malte ne jedan kroz jedan. Malo kasnije kada se otvori, radi i same performansi, naravno kvalitet, nota, ok, razlika velika, ali ovaj parfem je dosta sintetički i punjen broksana. Ovaj parfem je slično negdje odrađen, ali ovaj parfem koji će da se svidi svima, koji će da donosi komplimente, koji je maltene jedan kroz jedan kao tigar, što samim tim aplicira i to da će da se svidi skoro svima. Parfem koji je stvoren za topli vrijeme, koji je citrusan, svež, mandarinice, voćkice, svežina, ambroksan, sintetika, ok, ali za 30-35 evra traje 7-8 sati sasvim lagano, gdje su performanse brutalne, prva 2 sata do 3, gdje radi nenormalno dobro. Sećam se, izašli smo do grada, neka žurkica je bila, ne znam koja bi še pevao, i tu prišao par drugara, drugarica, javilo mi se, desi, šta si brate, kažu, već na 2 metra smo te osetili, a već je prošlo nekoliko sati kako sam stavio ovaj parfem, baš ovaj parfem. Tada sam ga prvi put testirao, znači nosio je dim, nosio onaj znoj, onu gužvu, onu masu, milion drugih mirisa oko sebe, on je radio kao šef. Mada danas šefovi baš nešto i ne rade, ali radio je onako kao singerica. Tako da, odlična priča za 30-35 evra, a da mirišete na Bulgari Tiger. Kao što rekao, jedno lepo trajanje, dobre performanse, aure sasvim zadovoljavajuća, ne košta mnogo, trenutno ga nema u grupi, ali možete ga naći uskoro, mislim da u septembru, mislim da ga ima i na orientalimirisi.rs, možete bacite pogled. Tako da, sve u svemu, jedna fantastična klon priča Bulgari Tigera. Znate da neki klonovi su stvarno toliko smiješno očajno odrađeni, kao oni neki termosi od Armafa, kao tamo neke priče, znači stvarno smijuri obična. Postoje stvarno mnogo finih, dobrih klonova parfema koji ono nisu u tom kvalitetu kao ti neki nazovite originali,
po kojim su oni i rađeni, ali za taj približan miris tog nekog parfema koji košta 300 evra, iskreno ne možete naći bolju alternativu od ovog parfema, a da mirišete na Bulgari Tiger za ove pare. Verovatno nešto ima bolje, možda je skuplje, možda ja to nisam probao. E, jedino mi se ne sviđa sprayer, je dosta široko pojasan i nije onako i baca malo, tako da morate malo više puta da prsnete. A da, toliko minimalne razlike za ovaj parfem, tako da ono. Da li preporučujem svima ovaj parfem za ove pare? Apsolutno da, i smatram da ne postoji bolja alternativa za Bulgari Tiger ili uopšte za ovaj tip mirisa za 30-35 evra. I još jednom da sumiramo, parfem koji traje 7-8 sati, koji dobro radi, dobro projektuje, aura je fantastična, idealna za letnje uslove, maltene 1/1 što se tiče Bulgari Tigera. Košta 30 do 35 evra u zavisnosti kada naiđe, gde ga, ko prodaje. I po meni jedna odlična priča da završite leto s njim. Nosi ove vrućinčine, tako da za vrele letnje dane i malo sada već sveže noći, ovo je jedna odlična priča i odlična alternativa za 10 puta skuplji Bulgari Tiger. Ok, ja uvek biram Bulgari Tiger, ovo je moj parfum koji sam otkrio pre neke godine i po dana, dve, gde sam se onako baš oduševio, iako imam Broxane, ja volim Broxan, tako da, ali za sve one koji ne žele da daju bez veze toliko para, tu je Afnan Turati Blue. Ljudi, to je bilo to za ovaj klip. Izvinite još jedno što mi nije bilo i sada neće baš biti toliko klipova, ali od 3. septembra kada krene 4. sezona Nek miriše Srbija, između će biti makar 2 videa do svake sljedeće epizode, tako da ostavite me obavezno like, subscribe, zapratite me na Instagramu i TikToku. Kreće Nek miriše Srbija, ovo je bio najbolji letnji parfem alternativa za Bulgari Tiger za 30-35 evra. Posjetili smo 4 grada, Smederevo, Smederska Palanka, Velika Plana i Požarevac. Imaćete svake nedelje po jednu epizodu što se tiče Nek miriše Srbije, uskoro ide i najava za sve ove gradove. Ljudi, to je bilo to za ovaj klip. Ljubi vas vaš brat i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!